braće i sestre, neka je blagosloveno navečer praznika blagovesti. Kao što znamo, šest mjeseci, pošto je u dubokoj starosti zatrudnila Jelisaveta, majka svetoga Jovana Krstitelja, javio se isti angel, arhangel Gavrilo, koji je najavio Zakari ocu svetoga Jovana da će on dobiti sina, sada presvetoj Bogorodici. Rečima, raduj se blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. I evo, zatrudnećeš i rodit ćeš sina i daćeš mu ime Isus i on će biti na prestolu Boga Višnjega. I naravno da presveta Bogorodica koja je bila čedna, molitvena, smirena djevojčica, našla se u čudu i ne samo to, nego je bila zastrašena i uplašena i u strahu je zapitala, pa kako je to moguće, jer to nije normalno, nije prirodno, jer ja nisam poznala muža. A onda joj je arhangel otkrio najvažniju istinu i najveću tajnu života svakoga čovjeka, a to je da sve počiva na sili Božjoj, na ljubavi Božjoj i da je ne samo sve u zavisnosti i zavisno blagodati Božje, nego da je i sve tajno, da se ne može sve obuhvatiti svojom logikom i svojim umom, nego da upravo blagodat Božja, prisustvo Božje u našim životima jeste tajna koja nadilazi svaku reč, svaku pomisao i svako objašnjenje. I onda je taj arhangel Gavrilo rekao Bogorodici: Duh Sveti sići će na tebe i sila Višnjega osenit će te. I onda ćeš roditi sina. A presveta Bogorodica, sasvim suprotno od najčešćeg našeg postupanja kada nam se pojavi prilika da upoznamo blagodat Božiju svojom logikom i svojom potrebom da sve razumemo, sprečimo blagodat Božiju da postane dejstvena i vidljiva u našim životima, presveta Bogorodica u smirenju sa najdubljim bez rezervnim poverenjem saopštava arhangelu Gavrilu: evo sluškinje tvoje, neka mi bude po reči tvojoj. Dakle, spremnost da smiren i sa najdubljim poverenjem osluškujemo glas Boži, reč Božiju, prepoznajemo prisustvo blagodati Božije u našem životu, učinit će da onda Bog i bude vidljiv pre svega nama, a da mi budemo prostor i mesto na kojem prisustvo blagodati Božije postaje očigledno za sve i svakoga. Neka bi Gospod u predvečer ovoga praznika dao da mi također, moleći se presvetoj Bogorodici pre svega, onda imajući i njeno poverenje i njeno smirenje, Duh Sveti siđe na nas i da nas blagodat Božija oseni, kako bi se onda i u našim srcima uobličio Sin Božji, uobličio Hristos, da bismo mi zajedno sa njim mogli da hodimo ruku pod ruku poistovećujući se sa njim, da zajedno sa njim se rastremo i da zajedno sa njim pobeđujemo svaku smrt i svaku malu u ovom životu, ali i on najvažniju, najveću biološku smrt, da bismo s njim vaskrsnuli za večni
život, da bismo stekli istinsku hrabrost i odagnali svaki strah od bilo kakvog neduga i bolesti, od bilo kakve trenutne smrti, jer zapravo u raspeću Hristovom i mi raspinjući se sa njim dobijamo život i postajemo pobednici nad smrću. Neka je srećan i blagoslovenstvo utrošnji praznik, neka smo svi obasjani blagodaću Duha Svetoga i verom sagledavali i razumevali sve, živeli, i neka sve Gospod blagoslovi.